Evo vreme za moju prvu gošću. Kao što sam najavio, danas emisiju posvećujem mladima. Moja prva gošća je Nevena Pejčić, članica jazz benda Jazzva, je li tako? Ali da. Ne, ona Jazzva iz koje se kuva kafa. Koji smislio je na taj zanimljiv naziv benda? Pa, mi smo ga smislili jer kako smo krenuli da sviramo samostalno, nezavisno od škole, trebao nam je neki zanimljiv naziv benda, pa smo, eto, dobro, jeste zanimljiv, smislili, u svakom slučaju. Da. E, da upoznamo lagano gledalce sa vašim bendom. Dakle, vaš bend je nedavno stupio na festivalu Nišu Nišvil, to je festival jazz muzike, je li tako? Tako je. Ali pre nego što se doteknemo toga, hajde da se doteknemo toga kako ste vi uopšte nastali, kako ste se sakupili, koliko je vas u bendu, šta svirate, čime se bavite, sve mi reci. Pa mi se svi profesionalno bavimo muzikom, s tim što smo zapravo mi učenici jazz odseka srednje muzičke škole ovde u Subotici. U bendu nas ima šestoro, sad ću da nabrojim članove. Zabor Šegina peva. Mark Reketski svira bas, Akoš Dijeneš bubnjeve, Nikičić Denis gitaru, Ištvan Segi trombon i ja sam Nevena Pejčić, ja sviram klavijature. I dakle, vi ste svi zajedno u školi i onda ste se vi setili, ajde, mogli smo napraviti. Da, to sasvim spontano došlo, jer smo na prethodnom jazziku, koji je bio u septembru 2013. Nastupali kao učenici jazz odseka. I nakon toga smo odlučili da oformimo bend, jer smo shvatili da je vrlo malo bendova koji sviraju ovakvu vrstu muzike, a da ima veliki broj ljudi koji bi želeo takvu vrstu muzike da sluša, tako da smo odlučili da uradimo to. Svirate po svadbama, cecu i tada? Ne. Sviramo, najviše volimo funk muziku, ali najviše sviramo jazz. Takođe radimo obrade rock i pop pesama. Sjajno. Ali te obrade uglavnom kopiramo od drugih svetskih muzičara, jer smatramo da za našu obradu ipak potrebna određena doza zrelosti i iskustva. A ko su vam bili mentori u školi? Ko su bili profesori u školi? Profesori svakako da nam puno pomažu u svemu tome i da, iako je to bila naša inicijativa za bend, oni stvarno doprinose našem napretku i oni su Bumford Gabor, Armand Mesaroš, Varga Ivan, tako je, Varga Ivan, Beata Dudaš, Goran Evetović i Marijanov Miša. Da li ste vi pre ovog Nišvila nastupali negdje u Subotici? Jesmo. Znači, prvi veliki nastup je bio jazzik. Zatim, posle toga kako smo oformili bend, nastupali smo i u Subotici u Blues Time klubu, ali i u okolnim mestima. Da li je tačno da za jazz muziku, ono što si malo pre rekla, treba, dakle, neko iskustvo, dakle, za taj neki stabilan, dobar jazz? Naravno da treba iskustvo, treba puno truda, puno odricanja, puno vežbanja, potrebno je svirati sa što više muzičara, sa što više različitih muzičara i za jedan dobar i kvalitetan jazz stvarno se treba posvetiti tome ozbiljno. Ima li jazz prosperiteta kod nas u zemlji? Pa, čini mi se da je krenuo polako, ali još uvijek je daleko? Pa, ja mislim da je daleko od onog svetskog standarda. Dobro, dobro. Jesu Amerikanci najbolji u tom jazzu? Pa, među najboljima jesu, ali ima i boljih svakako. Ko je još tu, aj recimo, neko jesu? Pa, recimo od ovih svetskih muzičara koji su nastupili baš na Nišvilu, tu su bili Candy Dulfer na prvom mestu. Onda Tanja Maria iz Brazila, koja inače ima titulu brazilske Aretha Franklin, zbog stilova koje kombinuje. Onda su nastupili Viva Vox Hor iz Beograda. Oni su sjajni, da. Da. Nastupio Vlatko Stefanovski, Milutin Tadić. I mnogo drugih. I Original Blues Brothers Band. Ajde malo da pričamo o Nišvilu. Dakle, taj festival, ako ja dobro znam, postoji već dosta dugo, je li tako? Tako je. I tamo se okupljaju jazz zvezde. Da, velika jazz imena. I ne samo velika jazz imena, ali evo, recimo, oni daju šansu i mladim bendovima.
koji nisu toliko poznati, što ne znači da nisu dobri. Tako je. Tako da smo imali priliku stvarno da upoznamo i ta velika imena i da slušamo njih i da učimo od njih, ali smo imali priliku i da sviramo sa drugim bendovima i sa drugim muzičarima koji nisu toliko poznati, ali opet dobri svakako. Možda da biste se probali, vam treba dobar menadžer, što vi svakako imate. Kaže mi kako ste vi dospeli na Nišvil festival i eto, da li je to za vas bila onako neka nagrada? Svakako da jeste nagrada i jedan veliki podstrek, jedan veliki plus za nas. Naš prijatelj je poslao snimak organizaciji festivala i oni su, to je u stvari bila kao neka, da kažem, audicija i oni su izabrali najbolje bendove koji su otišli tamo u Niš da sviraju. Znači on je poslao i koliko ja znam, pošto on nije mogao vas da vodi, on je rekao svoje sestri da, da mu pomogne i... Sa nama je išla Marijana Vasiljević koja nam je stvarno puno pomogla i usmerila nas je tamo da idemo u pravom smeru. I postavlja Marijana vaš menadžer, da. Kako je bilo na samom festivalu, reci mi? Vi ste svirali jedno večer, tako? Da, svirali smo u nedelju 17. augusta na Youth Stage-u, pošto je bilo tri stage-a tamo. Na main stage-u su svirali ti poznati muzičari koji imaju ta velika jazz imena. A bila su još dva stage-a, Youth Stage i Open Stage, tamo su svirali ovi manje poznati bendovi. I mi smo svirali na Youth Stage-u, svirali smo već publici poznate jazz standarde u različitim obradama. Te obrade su vaša improvizacija, je li tako? Pa, svirali smo improvizacije, ali obrade smo uglavnom kopirali od naših, da kažem, uzora. Dobro. To su recimo Lady C, Nils Landgren, Markus Miller, Michael Bublé i mnogi drugi. A pored tog glavnog nastupa koji smo imali u nedelju, svirali smo svako veče na jam sessionu. Jam session isto imao pozornicu za to. I tamo smo imali priliku da upoznamo druge muzičare, druge bendove i druge ljude i da ostvarimo kontakt sa njima. Što će vam verovatno pomoći u nekoj dalje, tako u vašoj karijeri. Upoznali smo mnogo novih prijatelja sad već i nadamo se dalje saradnje sa njima. Šta jazz čini tako specifičnim? Sad ste uspeli da upoznate te neke poznate već zvezde koje se bave tom muzikom. Šta tu muziku čini tako specifično? Čini stalna neka neizvesnost i stalno morate da budete svesni šta se dešava u tom bendu i morate da slušate druge ljude. Ne smete da budete sebični kada svirate džez nikako. I zapravo kroz džez i generalno muziku možete da upoznate mnogo drugih ljudi i da se zbližite sa njima. Evo recimo mi kao band smo pre svega postali jako dobri prijatelji, pa tek onda muzičari koji zajedno sviraju u istom bendu. Tako da je to jedan veliki plus. Jasno. E sad, ti me ispravio ako nije tako, ja koliko sam čuo, baš dok je bio Jessica ovdje kod nas, ispostavilo se da jedan bubnjar nije došao, da je drugi slučajno seo, ne slučajno, nego jeste bubnjar, ali su ga pozvali, ajde, pošto nema bubnjara, i da su oni kroz improvizaciju tamo, dakle na stage-u, uspeli da naprave odlične kompozicije. Da, to je moguće ukoliko ste dobar jazzer i dobar slušalac, tako da vrlo je moguće. To se dešava. Da. A kaži mi šta slušaš ti privatno? Da li samo slušaš džez? Pa, slušam džez najviše, ali slušam sve što je dobro i kvalitetno. Slušam i klasičnu muziku, slušam i rock, slušam blues, dobar pop također, R&B. Ti onda nikad nisi uveče u gradu, a? Pa nisam. Ali ne samo iz razloga što slušam muziku uveče, nego i vežbam. I ne samo ja, nego i drugi članovi benda. Jer muzika i umetnost generalno traži jednu ozbiljnu posvećenost tome, odricanje, puno odricanja, puno vremena, iziskuje puno truda, puno novca svakako.
I bez toga mislim da ne možete postati uspešan umetnik. Koliko na dan vežbaš, sati ili kako se već meri? Pa preko raspusta više vežbam, ali kada je škola, pošto smo mi cao dan u školi, kad god imam pauzu, 2-3 sata, uvek vežbam. Tako da dnevno oko 3 sata. Oko 3 sata? Da. Trebalo bi više, ali nažalost zbog rasporeda časova ne mogu. Vikendi su tu naravno da nadoknadim to i raspusti. A vi ste jedna generacija, tako vi iz benda? Jeste, mi smo učenici 3. razreda srednje škole i nismo svi baš na jazz odseku. Recimo, trombonista iz našeg benda je na klasičnom smeru, ali on jako dobro svira jazz i jako dobro se snalazi u tome. I imamo još godinu dana da sviramo zajedno i da se družimo sa muzikom. A kasnije ćemo... Kad završite? Planiramo da upišemo svi akademije. A, sjajno. Tako da, nažalost, verovatno ćemo se tu razići. Ali se mi iskreno nadamo da će doći neke nove generacije, neki novi mladi ljudi koji će nastaviti ovu priču sa džezom. Dakle, sa time bih volila da se baviš kasnije, jel tako? Da. Da sviraš nekom bendu tu muziku? Naravno, i da nastavim, da napredujemo i da se razvijamo dalje. Hoće se moći u Srbiji toga živjeti ili mora da se svira negde napolje? Pa, to je vrlo diskutabilno s obzirom na ekonomsku situaciju u našoj zemlji i da vrlo malo, nažalost, dajemo u kulturu. Ali svakako da ćemo pokušati i ovde. Da, da, da. Postali smo nekulturni. A kako si počela da se baviš uopšte muzikom? Kad si se zainteresovala za džez? Ne znam, znaš, ti su kao klinci, ja slušaju Draganu Mirković i ti odjednom odeš na džez. Kako to? Ne, nisam slušala Draganu Mirković. Ali za džez sam se zainteresovala baš kad sam krenula u srednju školu i sasvim slučajno sam upisala džez odsek. Jesu te zezala djeca u školi što slušaš džez? Nisu, zato što oni u školi razumeju to. Ali počela sam da sviram kad sam imala 7 godina klasičan klavir. Završila sam nižu školu na klasičnom klaviru. A u srednjoj školi sam upisala 2 odseka, klasičan klavir i džez klavir. Odlučila sam se za džez pre godinu dana, nepunih godinu dana, tako da sada nekako više idem u tom smeru. I dalje sviram klasiku, i dalje se stvarno bavim time, ali više sam otišla ka džezu. I pretpostavljam sam kada ste zakoračili na taj nišvil, kada ste upoznali dakle te ljude, da ti je to onako jedan veliki korak napred. Svakako, mi smo veoma počastvovani što nam se tako nešto dogodilo, s obzirom da smo veoma mlad band, da postavimo od novembra tek. Tako da nam je to bila jedna odlična prilika da čujemo druge ljude i stvarno da naučimo puno toga novog. I stvarno smo zahvalni što nam se pružila takva prilika. I ja sam te zahvalan što si došla kod mene u emisiju i eto, podelila ovo iskustvo sa mojim gledalcima i sa mnom i nadam se kada budete nastupali negde u Subotici da ćeš da nam javiš, pa naravno. U svakom slučaju se me zainteresuje da dođem to oslušam. Hvala lepo. Nema čemu.